Branka, čestitam još jedna divna uloga koju si nam podarila. Šta je bilo presudno kada si dobila scenariju, u stvari ponudu za ovaj film, osim scenarija, pretpostavljam? Pa ja moram da vam kažem, pre nego što sam pročitala scenariju, šansa da radim i sa Dušanom Kovačevićem je ono što ja mislim da svaki glumac može samo da poželi. Tako da znala sam da ću raditi film i pre nego što sam pročitala scenariju, a kada sam ga pročitala dopalo mi se koliko i poetičan i neobičan i mislila sam da samo Duško može da napiše nešto što je tako drugačije i novo i eto, prosto nisam imala prilike da bilo što slično ni gledam kod nas, ni bilo gde, tako da to je bilo to. I onda sam čula da u filmu glume i još neki divni glumci čiji rad ja jako poštujem, tako da je to bilo pravo zadovoljstvo. Ti i Hristina ste posebno dobar tandem, to moram da kažem. Da, Hristina, ovo je prvi put da radimo zajedno. Mi se znamo dugi niz godina, još kad je dete bila, kad je bila stidljiva, da ne poverujete. A sad je jedna tako fascinantna, inspirativna žena. Prava je sila prirode, tako da je bilo ovo pravo zadovoljstvo zaista raditi sa njom. Rekli su, mislim da je Četković rekao da je za njega ovo bajka, a Lena je rekla da je to negde i muzički film, što i jeste. A za tebe? A za mene je ovo film da nas podsjeti na neke ljude, možda malo sa margine ovog društva, na one što nisu u prvom planu, jel tako, a koji imaju i srca i duše i želje da budu dobri. Vojin je sad rekao da se rađaš dobar ili loš, ja ne verujem u to, na primjer. Ja mislim da smo svi i dobri i loši po svojoj prirodi, da u svakom čoveku postoji i svetla i tamna strana, ali da je ono što nas čini dobrim taj izbor koji ti praviš svakog dana. Ti ako si pametan, ako si svesno biće, onda imaš jedan pravo izbora svakoga dana da izabereš onaj put koji neće nekog ugroziti, koji neće oteti nešto što nije tvoje, jel tako? Mislim, koji neće dovesti do toga da tvoja dela naude drugima. Tako da u tom smislu verujem da biti dobar je izbor i da svi možemo biti dobri samo ako osvestimo to i ako poželimo da napravimo neko bolje društvo i neki bolje svet. Iskoristit ću ovaj trenutak kad pričamo o dobroti da nam kaže šta se događa 29. novembra, ako se ne varam, i uopšte o tvojoj saradnji, to jest angažovanju pri UHCR-u. Da, to je jedna od mojih delatnosti koje me raduje i prema kojoj imam veliku odgovornost. Napravili smo video koji će imati promociju 29. novembra, a koji po pesmi jedne pesnikinje, Jennifer Tosquig, ona je napravila zapravo kompilaciju svih stvari koje su izbjeglice rekli da su poneli sa sobom. I mi u tom videu pitamo šta biste vi poneli sa sobom kada biste imali 5-10 minuta ili jedan dan da odlučite šta vam treba iz celog svog prejašnjeg života pre nego što krenete na neki put, možda i da se nikad više ne vratite tu odakle krećete, možda i da ne preživite, ali šta je to nešto što za vas ima takvu vrednost? Da li su to lekovi koje morate da pijete, da li je to fotografija vaše porodice, ali šta je to? Da li je to neka hrana koja će vam pomoći, mislim, da preživite dok pešice idete hiljadama kilometara? To je toliko potresno, to je toliko meni, teško mi je ono, kada razmišljam o svemu tome što ti ljudi prolaze i mislim da je stvarno naša dužnost da im damo zagrlje. Mislim, neće oni svi ni ostajati ovde i kad budu stigli u Nemačku ili gde god već idu, sigurno će im faliti i njihova zemlja, i njihovo podneblje, i njihove porodice, i njihov način života. Znači, oni se nadaju nekom boljem životu. Da li će ga naći? Ja im svu sreću želim, ali mislim da na tom putu, na tom jednom mukotrpnom putu, da je naša dužnost da im pomognu. Pa da li je teško biti Branka Katić? Ponekad jeste.